Nastavit ćemo razgovor o izbornim uslovima danas. Kakvi smo? Kakvi su? Zašto deo opozicije izlazi, a zašto drugi deo bojkotuje izbore? I čije bi maske trebalo da padnu? To su neka od pitanja za Zorana Živkovića, predsjednika Nove stranke, i Nikolu Jovanovića, potpredsjednika Narodne stranke. Oni su danas među nama. Dobro vam dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. I evo da krenemo, Zorane, upravo sa tim maskama koje bi trebalo da padnu. To je vaš koalicioni slogan, je li tako? Vi ste najavili koaliciju sa Zelenom strankom. Tako je, napravljena je koalicija sa Zelenom strankom, gospodina Čabradija, nek maske padnu, a to su maske ovog režima, koji je navodno ekonomski uspešan, koji se navodno brine o građanima, koji je naravno patriotski, koji je naravno navodno proevropski, a sve su to laži. Kad to malo onako pomerite, vidite da tu stoji Vučić, da tu stoje neke drugi pojavni oblici njega, Vulina, Dačića, svih onih koji su zajedno sa Miloševićem i Šešeljom uništavali ovu državu u 90. godinama. I naš posao će biti posao naše koalicije, i nadam se ne samo naš, nego i posao građana i drugih ljudi iz opozicije, da skinemo te maske i da se okrenemo onome što je neophodno za život, normalan život Srbije u budućnosti. I ponavljam to stalno, da lepa zemlja Srbija postane i ozbiljna država Srbije. Mi jesmo lepa zemlja, ali to mora da se utemelji kroz institucije, kroz zakon, kroz borbu protiv kriminala, kroz sve ono što je deo jednog zdravog života i ekološki zdravog i onako prirodno zdravog u Evropi 21. veka. E sada, sve to što nam kažete, jeste li obezbedili da to dođe do ljudi? Jeste li obezbedili da narod to čuje? Izborni uslovi su katastrofa. I to nema nikakve sumnje. Ali ako se pomerimo sa tim, onda bežimo od borbe. Izborni uslovi su bili katastrofa i 1941. godine, kad su se građani Jugoslavije, Srbi i svi drugi digli protiv nacista. Ne izborni, nego ratni uslovi. Izborni uslovi 1996. godine protiv Miloševića su bili katastrofa. 2000. godine isto. Pa smo pobedili delimično 1996. potpuno 2000. Prema tome, za ljude koji znaju šta žele, za ljude koji žele dobro ovoj državi, za ljude koji imaju bar minimum hrabrosti, ako ne i više, znaju šta hoće, imaju oko sebe dobru ekipu, bilo koji uslovi su iskušenje da pobedite, a ne da pobegnete sa Megdana. Bojkot deluje jako lepo, ali to je jedna demagogija koja ne služi ničemu, koja nikada nigde nije uspela ni o čemu. I samo još jednu rečenicu, ima jedna druga rečenica, da se izlaskom na izbore ovakvoj vlasti daje legitimitet. To mogu da govore samo ljudi koji su nepismeni ili koji su zli. Hajde, nastavit ćemo na tu temu. Nikada legitimitet opozicija nije davala vlasti. Nigde na svetu. Nikola, jel se osjećate prozvani ovde? Znači, vi, Narodna stranka, vi ste ostali i posle ovog vanrednog stanja dosledni ideji bojkota. Evo, sada čuli smo od gospodina Živkovića ovako brojne kvalifikacije i bojkota i bojkotaša, rekla bih. Majo, što bih se osjećao prozvan? Ja pre svega slušam glas građana. Dve godine sam odbornik u Beogradu. Svaki dan dobijam sigurno po 100 poruka ili pisama. 90% ljudi koji me kontaktiraju u posljednje vreme zahtevaju da opozicija bojkotuje nameštene izbore. I kažu, ljudi, nećete valjda ići na klanicu, na izbore gde unapred znate ko je pobednik, zbog čega na te izbore idete? Da biste bili neki večni odbornici, poslanici, kakve ćete promene doneti za nas? Šta ja kao građanin Beograda, Srbije imam od tih izbora? I prosto mislim da je narod doneo odluku da više ne učestvuje u ovoj lakrdiji i da jednim bojkotom faličnih izbora zapravo krene u reset kompletnog sistema. Nemam ništa protiv što gospodin Zoran Živković iznosi suprotne argumente. Ja verujem da se mi oko cilja slažemo, ne slažemo se oko sredstva, i kao što ja neću napadati njegovo sredstvo, nema potrebe ni on da se bavi bojkotom. Bojkotom se inače malo bavi vlast. Kada kažete narod je odlučio, kako ste vi i vaše kolege druge koje su se odlučile za bojkot, kako ste i kako ćete izmeriti uspešnost bojkota? Jel tu postoji neki broj? Jel postoji broj gde vi kažete da ovo je pokazatelj, bojkot je uspeo? Ja lično očekujem da će manje od 50% ljudi
da izađe na ovakve falične izbore. Je li to po vama uspeh onda? To je po meni uspeh i naravno mi ćemo napraviti mehanizam da merimo izlaznost. Nećemo prepustiti RTS-u ili Martinoviću ili sličnima da nam saopštavaju šta je narod odlučio, ali ja vam mogu reći iz svog iskustva koje nije dugačko, ali je dvogodišnje, da ljudi koje srećem na ulici, u protestima, demonstracijama, štrajkovima, koji mašu sa balkona, koji nas kontaktiraju, svi kažu, ljudi, moli vas, nešto promenite. Od 2012. mi imamo ljude čija je glavna profesija da budu poslanici, odbornici, da imaju prinadležnosti. Pretpostavljam da, gospodine Živkoviću, ovo nije poenta za vas, da budete poslanici ili da primate prinadležnosti. Šta je za vas na ovim izborima nešto čime biste vi bili uspešni, bili zadovoljni? Šta je za vas uspeh? Prvo dve rečenice potvrdim vašu primarnu ocenu. Ja sam 90. godine postao sponzor Demokratske stranke. Pa sam bio sponzor dve godine. Pa sam se onda učlanio. Pa sam onda počeo svoju političku karijeru ne nešto oduševljen, nego moraš da se boriš. Ne da pravim karijeru. Tako da kad neko priča da si tamo u parlamentu zbog fotelje, restorana i tako nečega... Nisam mislio na vas. Ne, nisam ja mislio na tebe, izvini. Na tebe, prosto si mlađi. Pa na ti. Znači, to je potpuno besmisleno. Ja mislim da ja ne treba da dokazujem nikome svoju pravovernost. I demokratsku u smislu šta mislim da treba da bude Srbija i opozicijalno. Svako može da slaže nešto o meni, ali nikome ne može da padne na pamet da sam ja bilo kada, da danas ili da ću sutra da imam bilo kakve mutne veze sa Vučićem, pre toga sa Miloševićem ili sa bilo kim. Ono što je naš motiv, to je da građani Srbije prvo moraju da počnu da žive u državi gde ne vlada korupcija najgora u Evropi. Gde imamo pravosuđe koje ne sudi po tome ko otvara prozore i ko je ministar, nego po zakonu. Da imate politički sistem koji je reformisan, gde ljudi, recimo u parlamentu, imaju direktno birane poslanike, a ne kao sad. Pa ako je dobar poslanik, onda njegov komšija koga on predstavlja ga tapše po ramenu i plati mu espresso u kafiću. Znači, zalažete se i za promenu izbornog sistema? Tako je, 100 poslanika, 100 izbornih jedinica i još 50 koji će biti birani kao danas da bi se pokrilo manjine, selo, grad i sve te stvari. Decentralizacija koja je neophodna da bismo mogli da živimo kao normalna zemlja, ne da se u sred Beograda odlučuje o Merošini ili ne znam o Žablju. Evropska unija kao jasan cilj koji mora da se ostvaruje na našu korist i na naš način. Ekologija, ne samo da imamo zdravu životnu sredinu, nego da nemamo zagađivače u institucijama, u vladi, u parlamentu. Šta je uspeh za novu stranku na ovim izborima? Ulazak u parlament? Uspeh je prvo da upoznamo građane sa onim šta mi osuđujemo kod ovog režima, ali da istovremeno ponudimo i rešenja za sve to što su oni uništili. I da građani to čuju i da, ponavljam 100 puta, da shvate da na izborima ne glasaju u sudbini političara, nego u svojoj sudbini. Tačno. Prema tome, kad izađete na izbore, glasate o budućnosti svoje dece, svoje ulice, svojih prijatelja, svog grada, svoje države i onda razmislite dobro ne šta vam ko priča, nego šta je ko uradio i šta ko može da uradi. Sve vreme vi hoćete da... Pa hoću da kažem da upravo to. Ovoj državi treba kompletni reset, kompletna promjena sistema i direktni izbor predsjednika opština i gradonačelnika. Nova stranka je također znači za promjenu izbora narodna sistema. Narodna stranka. Izvinjavam se. Naravno. Narodna stranka. I specijalni tužilac za visoku korupciju. I zakon o lustraciji koji je već spreman. I zakon o poreklu imovine koji je već spreman. Ali to se i normalni uslovi za politički život, normalnost u društvu, ali to se neće postići izlaskom na nameštene izbore koji služe samo da mi damo pečat svemu suprotno od ovoga. Kako, to je poenta. Kako vi tumačite? Šta se da postiže prekinemo. Bojkotom? Bojkotom se postiže da jednostavno mi govorimo onome šta imamo od 2012. Gotovo, dosta. Jer u momentu kada mi pristanemo, a gospodin Živković je rekao da su uslovi katastrofalni, ali ako ti pristaješ na katastrofalne uslove, ti ih opravdavaš. I ti poslije nemaš pravo da kritikuješ ako si pristao da učestvuješ. Ja u ime, Majo, normalnosti,
fair, slobodnih izbora. Slobode ne moje, nego građana da biraju. Oni koji su prebijani, otpuštani, nad kojima se vrši prinuda, neću da učestvujem u verifikaciji takvih izbora. Ali mi niste odgovorili šta postižete time. Postižemo... Dakle, ovi izbori će se održati postižemo... i neki ljudi će ući u Skupštinu. Šta vi postižete? Postižemo da nastavljamo borbu za korenitu promjenu sistema. U momentu kada izađemo pod ovakvim pravilima, mi kažemo pa ta pravila su ok. Kako posle da kritikujemo to, Majo? To je suština. Ovo je argument koji se često čuje za sve opozicijne stranke koje su se rešile da učestvuju na ovim izborima. I vidim i Filip Šarm je sada u tome pisao u Vremenu. I on kaže kada izađete na izbore pod ovakvim uslovima, pristajete i na sve ono što posle toga sledi. Pa u lancima će nas voditi sledeći put. To je isto kao, recimo, časopis Vreme koji ja vrlo poštujem. I neki drugi časopis. I par dnevnih listova. Koji su stvarno pravo novinarstvo. I čiji je tiraž par hiljada. Po tom rezonu bi trebalo da prestanu da izlaze, zato što imate đubre koje se štampa u 200.000. Vaša televizija treba se zatvori odmah, jer imate 10 đubreta koje ima 10 puta veću gledanost. To ne znači da su oni dobri. To znači da morate nekada se borite i kad je neprijatelj očigledno jači i kad ima mnoge prednosti. Ja preporučujem kolegama da nas puste da izađemo na izbore, da mi pobedimo, ako ne na ovim izborima, onda na sledećim ovaj režim, uz loše uslove, ali hrabrošću i odlučnošću, pa ćemo mi da im stvorimo onda dobre uslove da budu sigurni da mogu da pobede na izborima, pa kad budu sigurni da mogu da pobede, ja ih onda pozivam da izađu, a do tada da puste nas koji se ozbiljno bavimo politikom, da se bavimo politikom na način kojim se bavi svako u Evropi 21. veka i celog 20. veka. To je preporuka. Sad ovaj očekujem repliku. I još jednu stvar, sam još jednu rečenicu, izvini, da malo potroši na reklamu. Mi skupljamo potpise. Evo sutra na Terazijama 29. Od podneva do 8 na večer skupljaju se potpisi za koaliciju. Ali imali smo onaj izborni blog. Znate, te poruke mi pripadaju mi tu. Ne mogu da razgovaraju sa mnom građani, tako da nije samo to pitanje. I sa drugim ljudima iz Nove stranke, iz Zelene stranke. Znači, Terazije 29 od 12 do 7 na večer. Ove etikete? Koliko mi smetaju etikete? Ne izlazite, ne borite se. Kukavice ste, odustajete. Majo, ne obraćam pažnju, verujte mi. Pre svega, a da li bi trebalo da obratite pažnju? Evo, sad ću da vam kažem. Pre svega, slušam glas građana, najviše u Beogradu gde sam odbornik, gde zaista imam svaki dan kontakte sa stotinama ljudi. Drugo, ja sa svojim kolegama sam telima branio stari tramvajski most. Telima smo stajali ispred bagera, sprečavali da ukinu javni prevoz u centru Beograda. Mene su privodili. Ja ne moram nikom, a najmanje gospodinu Živkoviću, da govorim da se ja borim verovatno više od mnogih. I za mene je bojkot najveći i najviši stupanj borbe, jer znam da će i ala i vrana da se na nas sruči. Uostalom, i danas se više bavimo nama koji ne učestvujemo u procesu, nego onima koji izlaze. Ja nisam gospodinu Živkoviću reč rekao, ne zanima me. Ja mu naprotiv želim da izađe i da pobedi. Ali je upravo to problem što pod ovakvim uslovima nijedna normalna opcija koja nije privezana za režim ne može da pobedi. Gospodin Živković ne može da pobedi. Koliko ideja bojkota oštećena izlaskom pokreta slobodnih građana i Sergeja Trifunovića? Završavam. Svako ko glasa na ovim izborima u suštini glasa da sve ostane kako je od 2012. i da se konsoliduje režim Aleksandra Vučića. Ne kažem da to Zoran radi namerno, ali upravo je rekao da... A kako ne kažete? Sad ste to rekli. Ne, nisam rekao da radi eksplicitno, svesno, ali učešće u ovom procesu samo konsoliduje ovaj autokratski, hibridni režim, kao što kaže Freedom House. Sad mi kažete ovo. Blok za bojkot je bio dosta jači pre uvođenja vanrednog stanja. Kakav je on danas? A zaista jesmo zbunjeni. Kakav je on danas? Sergej Trifunović i njegov pokret slobodnih građana nije bio deo Saveza za Srbiju. Međutim, danas vidimo jednu situaciju koju teško razumemo. Vidimo poslanika Dveri koji štrajkuje glađu ispred Skupštine. Čujemo ga da mu se ne dopada situacija u Savezu za Srbiju. Vidimo vašeg predsjednika koji osuđuje Boška Obradovića zbog svega ovoga. Ne osuđuje ga. Čujemo Sandu... Ne osuđuje ga. Upozorava na neke stvari, ali ga niko ne osuđuje. Pogotovo ne sa lične stvari.
Čekajte, ajde ovako da nađemo konkretno. Znači, upozorava ga na to da bi mogao, ako Vučić bude dovoljno milostiv, je li da ugrozi ideju bojkota. To je također rekla i Sanda Rašković Ivić. On je osvetlio jednu situaciju gde to što mi radimo, pogotovo bez koordinacije i dogovora, može biti viđeno kao slabost koju Vučić može da iskoristi protiv svih nas. Inače, sa lične strane, mi se osjećamo sa Boškom, ja sam ga dva put posjetio, cenim ličnu žrtvu svakoga i u ostalom i sami smo spremni na nju. Nemamo vremena da vam kažem koliko članova Narodne stranke je prebijano, otpušteno, premešteno 80 km od svog posla, da ide svaki dan kući do posla i tako dalje. Da, ali kako to utiče na ono što dođe do krajnjeg korisnika, je li do glasača? Dakle, da li on danas zna koji je konkretno stav Saveza za Srbiju? Verujte, prvo, Savez za Srbiju je jedinstven. I svaka članica Saveza za Srbiju se izjasnila za bojkot. Ali čak i bez toga, Majo, građani osjećaju da ovako više ne ide. Da neće da sponzorišu i svojim glasom podupiru političare, čiji je posao samo da shvataju politiku kao zanat, da obezbede svoju strančicu, neko finansiranje, neka mesta, neke fotelje. Pola miliona ljudi u Srbiji je gladno ili na ivici gladi. Čeka nas verovatno najveća ekonomsko-socijalna kriza od 2008. godine. Ogromni pritisci zbog Kosova i Metohije. I u takvoj situaciji ljudi žele da imamo slobodnu, efikasnu i normalnu državu kao preduslov za sve, a ne fasadnu demokratiju u kojoj neke stranke, ne mislim na vas kao što je stranka Bebe Popovića, Srbija 21, pazite, skupljali su potpise u Lebanima. Pa koga oni zezaju, da ne upotrebim težu reč. I to su skupili za vreme pandemije koronavirusa 13. marta. Da, i vama ću postaviti slično pitanje i s tim ćemo završiti. Etikete koje dobijate i vi i drugi. Evo, da li je to fasada demokratske stranke? Ne govorim o tome. Da li ste vi Vučićeva opozicija? Da li ste vi neko ko sada ima svoju funkciju i svoju ulogu? Šta kažete onima koji vas etiketiraju na taj način? Pritom nisam rekla da je to rekao Nikola Jovanović, da budem potpuno precizna. Ako se bavite politikom bilo gde na svetu, na Balkanu posebno, u Srbiji posebno, onda će svaki dan da izmišljaju neku laž o vama, sa one ili sa ove strane. To je potpuno nevažno. Kad imate tu priliku da trajete dugo, što se sad osuđuje pa kao to nije dobro, samo u poslu političara, u svim drugim poslovima je dobro kad dugo trajete, a u politici navodno to nije važno, onda ljudi mogu da pogledaju šta ste radili. I da li ste bilo kada izdali principe, državu, demokratiju ili bilo šta. Nema potrebe da ubeđujem bilo koga. Može neko meni da misli bilo šta, ali da pomisli da ja nešto muvam sa Vučićem. To ne može da pomisli u životu. Glup, pametan, dobronameran, zlonameran, ne može to da pomisli. Nisu meni protivnici ljudi koji bojkotuju. Hvala im, ja im želim uspeh u bojkotu. Neki su već objavili pobedu i ja im čestitam na toj pobedi. Ono što ćemo mi da radimo, to je da razotkrivamo dalje kriminal najgore vrste od sitnih para do ubistava koje radi ovaj režim. Do ubistava. Jer Oliver Ivanović subjektivno je morao da bude zaštićen i od beogradskih vlasti i od prištinskih. Koga je ubio, vidjet ćemo. Ali da je objektivni krivac, znači neko ko nije stvorio dovoljnu zaštitu za njega, režim Aleksandra Vučića, to je nesumnjivo. Krušik, ja sam podneo krivičnu prijavu. Jedini političar u Srbiji koji je protiv Vučića podneo krivičnu prijavu. I protiv... Koja je sudbina te krivične prijave? Molim? Koja je sudbina te krivične prijave? Stoji. Tako će biti skupštine. Stoji tamo negde, ali ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Podnosio sam neke krivične prijave. Sami mislite da će nešto da se promeni? Ajde da vidimo za 6 meseci. Polako. Imam ja iskustva iz nekih ranih da se ne vraćamo na to vreme. Prema tome, borba nikada ne može da bude zamenjena bekstom sa Megdana. Ko je pobedio bekstom, ja mu čestitam. Pustite nas ozbiljne, nas hrabre, ne da se hvalimo, nego zato što moraš da budeš hrabar, to je naprosto nešto što mora da bude, da se borimo. Ako želite da nam date podršku, sutra Terazije 29 od 12 do 7, nek maske padnu, a ja vam garantujem da kao i do sada ću se boriti da Srbija bude ne samo lepa zemlja, nego i ozbiljna država. Ali ove medicinske da ostanu. Imate
10 sekundi, samo pošto je ovde bilo. Dovoljno. Bojkot je početak rušenja ovog režima. To je nokaut, to je jedini udarac na koji Aleksandar Vučić nema odgovor. Sve drugo je učestvovanje u njegovom cirkusu. Mi to ne želimo, ja to ne želim i pozivam građane da bojkotuju lažne izbore jer su loši za njihovo dostojanstvo i ukidaju im ustavno pravo da slobodno biraju i da budu birani. Do pobede. Hvala vama. Hvala najlepše što ste bili gosti u Među nama.